U potkrovlju naših uspomena. Pokušao sam da te tražim u potkrovlju naših uspomena, draga. Mirisalo je na kišu i na prašinu drvenih polica gdje si čuvala svoje ispisane stihove. Napolju je neki ulični svirač sa smešnom kapom svirao violinu i baš u trenu kada sam došao do prozora zasvirao tvoju pesmu. Čuo sam kako pevaš, polugola po odajama hodajući, žurno i odsutno, tražeći uvek nešto na dnu svoje velike torbe koja je bila tvoj večiti saputnik na putovanjima za nigde. O, kako samo lepo zvuče tvoje laki koraci kroz prostor kad si vesela. Pokušavam da se setim tvoga mirisa dok me u letu ljubiš. Ne mogu, a da ne ustuknem pred sobom, mila moja. Ja sam samo običan čovjek koji ima svoje nagone, zapale mi se zenice i budem kao i svako drugo muško željan tvoje golotinje pred zoru. Pokušavam da se ne osjećam jadno, a onaj poznati osjećaj u grudima kad zveči ko prazna činija i taj eho što para uši boli, boli. Bludnice moja, moja divo, nikome nesuđena iskro, tugo i protuho jedina. Bila si ovde kraljica i paorka i sve si mi bila tu, na ovom mestu našeg zajedničkog bega, kuda smo mi to bežali, devojčice? Kuda smo želi da sakrijemo svoj nedosanjen san? Ostao je ovdje. Sve dok nisu nekom belom bojom prefarbali uspomene, spremili tvoje stihove za tuđ naslov u kome nismo nikome više ni tajna, ni istina. Pokušavam da te nađem u potkrovljima, u gnezdima golubova što su uplašeno bežali iz tih istih gnezda kad bi crkvena zvona najavila novi dan. Možda su i tebe uplašila zvona onog jutra gdje više nisi smela da me pogledaš u oči. Pokušavam da ti se setim lika. Čitala si pesmu napisanu na komadu bele tkanine, a ja sam okrenut na drugu stranu, samo ćutao, praveći se da spavam. Hteo sam da te nateram, da sačekaš, da uradiš bilo šta, da me prodrmaš, samo da ostaneš minut jedan. Napolju je svira opet neki svirač na violinu. Sunce dizalo prašinu sa onih polica, gušio sam se u sobstvenoj koži, gutao sam slinu svoju suza, da ne budem smešan golubovima. Čekao sam da se predomisliš. Svirač je prestao da svira, otišla si i nikada više nisi došla.